Draga braća bajkeri, evo nas u Ležici na motožurci, a ovom prilikom da pozovem sve vas za sledeći vikend na žurku kod braće motokluba Bajkeri i Brudovci. Za razliku od prošle godine, lokacija je malo promenjena, jedno 500 metara, kilometar bliže ka Lazarevcu. Znači, sam glavni put parkirno obezbeđen, mnogo je veća sala, mnogo su bolji uslovi za naše lepo raspoloženje. Na meniju je srneći gulaš, 3 dog grupe uživo, normalno gratis je, kao i svugde bezplatan. Ulaz je gratis, a znači vaše je samo da dođete i da se lepo provedete s nama. Znači šta vam dugo da vam kažem, subota 25. mart, vidimo se sledeći vikend od motokluba Bajkeri i Brudovci. Vidimo se, brate.